Dobroveče, Ševa. Sunce moje, dođi, objasni hrvatskom narodu što se to dešava. Poljubi djete. Ono predugo sedi u kardinalovom naručju. Ako tako, ako sjedi 9 mjeseci, rodit će i novo djete. Ševa, dođi ovdje i objasni hrvatskom narodu što se dešava. Od crkve pa nadalje. Meni je drago što sam opet došao u tu emisiju. Ja mislim da je jedan koji... Da. To nije... I šta bi vi sad rekli? Da. Hoće doći do toga da... Preokret. Ma kako, rekli smo, idemo opet. Bili ne znaju pjevat, ne znaju ništa. Zašto ovi isto, što su napravili? Nije to građanski rat. To je demokracija i da, ja bih zamolio, da, zašto mi gradimo ceste? Da. Ja se divim ovom narodu koji je mogao iz, da, čuti jedan ti majko. A vidiš, pijau! Prnjavrka, bog ti majko. Zašto? To ti je... Ševa, se sviđa moje dijelo. Sviđa moje dijelo. Koliko... koliko ima kod nas, da. Ili imamo mi zimske kapute, da. Ja sam to rekao, nemojte, što sam rekao, nisam rekao. U današnje vreme, da. Zašto? Zašto vi mrzi narodno, da. Šta bi ti rekao, da, pitam osoblje, zašto to nije istina. Ja sam komandir i sad trebaš ići, ideš preko, ideš... A znaš kad su pjevali? Ide ti to, ide ti to preko, nama nije da on vozi, da on vozi svoje, ma vozit će ga vlah, krstitelj, daj Bog svakom. Pozdravljam sigurno. Lepa naša domovina, la, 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 mila, la, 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 la. Čuo sam jednu pjesmu, znaš, da će se ovaj kaj grize vuho, ma veli da će Mavroviće, daj ga meti s par bubes, jel? Zaspičao.
zaspala. I, da. Mi ne poštivamo, da, ne poštivamo ono što nam je, da. To su za mene psihopata, imaš ličnost, imaš de. Mene, evo, pa šta će on, ministar Čačić? Ja mogu sa svakim porazgovarati ako... Nemojte doći u takvu situaciju da... Veli, pa kak bi ti održal čitavu... Ja mislim da će još biti ili bolje ili gore. Ako bude, ko si preskrbi, zahvaljujem svim građanima, općenito televiziji, da. Zašto? Zašto vi možete biti, da, Škare Ozbolt, to nije, to ti je, to, to su, sad ima, ja bi se obratio, čuvaj, bude ga zaspala, bude opal pod... Neće, drži mi. Da, mi smo došli u ovu emisiju, da, ovoga drži. Pazi da je tebi, dođi, odi, bajuj. I... Kada se vratiš s obale mora... Misli ti nešto zgriješio? Šta? U životu. Jesam. Šta? Što nisam još ovakve budale napravio, da. Ali mora on spati. Daleko mi je... Znaš jednu crkvenu pjesmu? Hmm? E, to, zašto je pustio za koga smo glasali i zašto će on doći sada da ide u Sinjsku alku? Po tom pitanju, ne. Meni je jako objasnio. Ja sam sa svakim sa kojim sam putovao sam, da. Nema, ja mislim da će, da će biti ili gore loše. A šta se oni to napravili, neki bude. Znaš koliko trebaš da prođeš ako nađeš pravoga? 1000 vrata koji su... Ne. Ja bi pitao baš ove, zašto? I sad otpeljali nas na... Ba šta, Canjuga? Da mu jebem majku. I to mrtvo. Nema...
Meni je drago, ali to nije... Koliko nas ima, da, imaš ti povijest bolesti, ima on, ima, da. Djeca. Po tom pitanju. Imam ja malo riječi. Za tri slatke riječi. Baci. Šta će? Zašto mi moramo spaštati zbog... A on je rekao, i to je rekao, da. Zašto ćemo mi... Ako si ti... Jesam. Ne sramim se toga, ja sam rekao. I zašto dolazi do toga Račan? Ideju na... Da. Pučko školci, zašto... I to smo rekli, da, da diskriminacija ili to, idemo, ako me ti vodiš na jedan put, ne može. Je li to vojska? I zatim još... Da ga malo ovaj... Mjau! Pretnje nema. Da ja radim pod upitnikom ili zarez upitnik, da. Dajte vi pametnjakovići koji... I sad bi oni prodali, da. Arašo, ne, ujedinice se najer, meni je dobro, zašto išao... I sad će on čitavu Srbiju prije. I zašto naši demokracija vladala i nemoj da ne slažete se. Mobiteli, pa jesam, to je, ja se svakim građanima koji poštivaju, da, što smo mi potpisali, to niko ne mre, sad smo došli... Vili, ubi ga. Dobro, ti ubi, ja vam... Ne znate kakve smo mi i batina, ali smo ju vratili.
Niti jedan Hrvat, niti jedan Hrvat nije otišao da nije... Da. Zašto? Ja sam bio okolo Tetovo, prošao sam gradove, prošao sam... A rekao sam, ako dođe do toga, napraviti si... Kako budeš lego, tako i spavaj. Sad vlastelini to šuti majku ti jebe. Oj. Šta hoćeš ti? Ošpjevat? Pa naravno. Ajde, ko je? Za tebe neudate žene. Udaje se, ali mi je žao. Ja napuštam celo vlado. Čula pa je zaplakala. Daj ga meni. Stavi. Jel piše? Jel mogu izaći? U Meksiku sreća me čeka. I kako se zvala, da ne zove. Ja ubrala našu rode sina, a rekla je da ne zna. Noć na more luna sija, spavaj, spavaj, anđele moj mili. U gori raste Daj kretenu jedan. Da. Koji kurac čekaš? Za koji kurac si tu? Zato da nešto otpjevam ovim Sinjanima koji su me jako lijepo ugostili, kod kojih sam popušio. Onda opjevaj. Hvala Sinjani što ste došli na moj koncert. Hvala lijepa. Dobri ste, svaka vam čast. Za sve vas, neudate žene. Ok, let's do it. A koji kurac ti sereš tamo u režiji? Pusti već jednom muziku. Sereš po meni, isto kao i ovi Sinjani. Pozdravljaju po ulici, jeli? A onda u disko niko ne dođe. A kaj je sad to s vama? Pa to nekaj ne štima, kaj je to? Ma marš u pičku materinu, kog ti zajebavaš? Ja, tebe, ti sada mene zajebavaš. Šta ti vredaš Sinjane tu? Koga? Sinjane. Jesi ti bio u Sinju, nisi? Ja sam bio, ja znam kakvi su. I šta je bilo tamo?
E, na ulici sve dobro, Cezar, Bog, ja vem, dođete u disko, dođemo, na kraju 20 ljudi došlo. Kome sam pjevao? Dragom Bogu. Pa kojem kurac, komu kurcu ti možeš pjevat? Šta ti misliš, da si zvijezda pizdo jedna? Naravno, nisi valjda ti. Ako imaš muda, dođi ih ovdje, pokaži k meni. Ajde, pizdo jedna, imaš kurac, pokazao si se u Puli, niko te nije šmirlo. Jesi vidio šta su rekli vani na ulici ljudi, hoćemo Cezara, jel tako? Jesi čuo? Šta da ti više govorim? Mašu ja pičku materinu, ja sam bio u Puli, mene su ljudi poštovali, tebe nisu, a ti si vidio šta se desilo u Sinju. 20 ljudi došlo i ti su retardirani da tebe slušaju tvoju glupu muziku. Dobro, onda ne slušaju tvoju muziku ako je imaš. Ja nemam muziku, ja sam Željko Malnar, ja sam tebe smislio pizda jedna. Jesi, da, pokazao si se u Kolumbiji, pokazao si se, vidlo se. E. Šta se vidlo tamo? E, šta se vidlo? Nije se vidlo ono što se je trebalo vidjet. Ti dobro znaš šta si trebao pokazat, morao sam ja pokazat. E, dobro, pa sad vidimo ko ima, a ko nema. Ti si pokazao kao svoj kurac, a ja nisam. Jer to misliš? Pa naravno. Hoćeš da te maknem sad? Ma, kaj ćeš ti kurac mene maknut? Možeš, ali kako? Jednak me redari izbace van, inače me maknut ne možeš. A zašto? Pa zato, kako ćeš ti mene maknut? Na koji način? Ajde reci, na koji način bi ti mene maknut? Pa ugasit ću sad televiziju. Pa ugasi. Ljudi idu spat. Evo, sad ću te ugasit. Dajte crno. Pizdo jedan, možeš pričat, možeš se pravit bilo što, ali ja sam ti Bog. Hoćeš da te pokažem? Bog si, naravno. Bog je ovdje iza mene. Evo vidiš koji drži ovo dijete, nevinašce, koje ni krivo ni dužno da. Ovdje. Čuva. Koje ni krivo ni dužno je najebalo. Sigurno ako tak dugo sjedi. Čuj, ko zna koja ga je roda i kroz koji dimnjak donijela na svijet. Da. Možda si ti nasto iz takvih odnosa. Pa ja mislim da sigurno. Jel znaš kako su govorili maloj djeci? Roda te je donesla na svijet. Samo se pitam kroz koji dimnjak. Jer sam pametan bio sa 3 godine isto kao i sa 30 li. Evo, i ovak si ti počeo život, jel? Da, da, ovako. Na koljenu svećenika. Tako je, da. Da. I zato tak pjevaš i tak si uspio. Da, Bog me je pomilovao jer danas me ne bi bilo. Bio bi već tamo na onom svijetu. Bog me je pomilovao. I zato si nevin. Pa zato, da. Da. A je te možda šupak malo boli. A čuj, normalno. Ali kad ja zapizim negdje, onda će biti druga pjesma. Ajde da čujem kako ta pjesma. Evo, pustit ćemo ti muziku. Okay, let's do it. Pitaju me prijatelji kad ću da se ženim, a ja svoju imovinu ne želim da dijelim. Ne dam novce nikom, ali ću srce dati prvoj ženi koja večeru mi plati. Ne dam novce nikom, al ću srce dati prvoj ženi koja večeru mi plati. Ne uzdate i sve, te i sve rastavljene žene, evo vama mene, evo vama mene. Prilika sam prava, nigdje takve nema. Ja sam sve što treba, neudata žena. Neudate i sve rastavljene žene, evo vama mene, evo vama mene. Prilika sam prava, nigdje takve nema. Ja sam sve što treba, neudata žena.
Cezare. Slušam te. Mogu ti nešto lijepo reći? Možeš. Goni se u tri pizde materine. Marš van. A ti se goni u tri pičke materine. Ljudsko pička. Evo, cigan opet krade kavu. Željko. Ništa mi ne krademo. Evo, cigan krade kavu. Ovo je sve naše, ništa mi ne krademo. Kaj je to? To su pokrali ovi koji su pokrali, oni znaju, neka se oni jave. Neka se oni jave, sami će se oni Bogu javit, ne nama. Očešan. Ili će ih Bog malo kaznit nekome, kurac malo one sposobi da ne mre jebati. Očeš još jedan cukr, beba. Neću, meni je dosta, meni je život sladak. Mene bosanac jebe, a kad bosanac jebe, sve ti je slatko. Naš mala moja kad ljubi bosanac. Može? Spremni? Štovani gledatelji, velika mi je čast i zadovoljstvo da najavim od zadnji put, od prošle subote, najavu nastavak serije putovanja našega Željka Malnara, našega predsjednika Republike Pešenice. To je jako zanimljiva emisija i jedina osoba u Hrvatskoj koji je stvarno proputovao i upoznao ljude koji žive tako kako žive i mislim da je emisija... Da je... A, braco, ne seri puno. Kaj sereš o meni? A ja te pustim da mi najaviš film. A kaj sereš o meni? Pa jesi rekli zadnji put da moram lijepo reći. Pa jesam rekli lijepo, Željko. Ti sereš? Samo greško u tome što ti kažeš putovima Aleksandra Makedonskog, a ja sam rekli putovima Roma. Jer ti si htjeli upoznati kako su Romi došli. Jebo se Romi, kakvi putovima Rome? Dobro, cigana. Pa tebe, nije ni to. Tebe je zanimalo kako su cigani došli ovdje, pa su išli njihovim putom nazad. Jer ti bi to bilo zanimljivo, to sam samo rekao. Da. Nisam a zašto ne pričaš o meni da sam genijalac? Da prvi čovjek na svijetu sam napravio to. Ali da gledaj, Željko, ne moraš ti sam sebi govoriti da si genijalac, kad mi to sami znamo. Pa zato sam tebe stavio da to ti drugima veliš, jer ja to ne mogu reći. A pa, ti sereš po meni. Ne, ne. Željko, ti znaš da ti ja rad imam, da si ti moj prijatelj, brat i naš predsjednik. Ja te posebno poštivam, ali ja opet velim da ovi koji gledaju sada emisiju, koji ne mogu karati, koji ne mogu spavati, da pogledaju emisiju, da gledaju putovanja tvoja koje je jako zanimljivo, to sam htjela reći. Ali ništa. Reci nešto da sam genijalac, nešto lijepo o meni, reci o svom prijatelju, reci o svom prijatelju ciganu. Da si genijalan. Da. Pa to znaju ljudi, pa to ptice znaju, to znaju vrapci na grani kako se veli. Pa to znaju da si genijalan, kaj sad ja moram govoriti? Pa daj ti nešto lijepo o meni, reci da mogu pokazat film. Misliš ponovo da kažem? Da. Štovani gledatelji, velika mi čast i zadovoljstvo da mogu najaviti nastavak emisije, nastavak putovanja našega predsjednika Željka Malnara, čovjeka, genijalca koji je išao putovima Roma, to jest Aleksandra Makedonskog. Aleksandar Makedonski isto bio cigan, Rom. A u pičku, mater, sad smo svi cigani. Pa Romi smo svi, ja uvijek velim jebom pasma, pa kaj? Pa idu kurac, nisam ja zbog Roma išao na put. A neki zbog koga si išao? Zbog Aleksandra. Kaj je Aleksandar, jebeš Aleksandra, kaj rekao? Aj, dobro, onda pokaži. Joj, kad si ti čudan isto. Pa ti si zbog nas, da nas vidiš kako smo mi došli.